babaczka, a manokie daje go meno igraczka, a manokie daje go meno igraczka, a manokie daje go meno igraczka, a manokie daje go meno polaczka, a manokie daje go meno igraczka, a manokie daje go meno igraczka. A si va morir, usu žiša.
Seko i sve je dobro kako treba ovdje da bude, to je naš Duve, šef Rut Konobarima. I za njega molim vas, bit će jedna pesma više, ali kad ja kažem, prvo koliko treba, dve, a treću će da razmislimo, a zaslužuje. Zotima. Gde je pevačo? Draga je jedan pevač od vas. Nikola, ako žele Nikola. Evo, pošto došao red za mene, da naručim pesmu, ja prvo želim mnogo sreće i zdravlje krštenje mom bratu Brani. Drugo želim mom sinovcu Danielu, što je krštio njegove nuci, njegovu decu, sve želim mom bratu. Pošto do sad niko to nije najavio, želim je sve najlepše sreće, zdravlje, veselje, napravo. Sa pesmom za mog sinovca Daniela i mog sina Nikolu, cigan nisam, a najlepši. Nikola! Niđo! Niđo! Možete dve pesme i teraj dalje. Što sam ti rekao? Vidjet ćeš kako. Pici, stani. Stani malo pici. Koji želi torte, kolači, neka ide i ovde, odmah iza ovde, samo 10 metara. Da se posluži sa familijom i sa porodicom. Izvolite, švedski sto ima od gazda Daniela i njegove supruge Gage i oca Branislava. Izvolite, poslužite se, ovde ima švedski sto. To je gazda Daniela rekao. Evo se sviđa, za sina Marka, za čerku Mariju, suprugu Mariju, za oca Duleta, za majku Svetlanu i Đole, čestito bratu Danilu, sretno veselje njegove porodici i za brata Ljubu, specijalno. Evo je Ebol. Oprosti mi, milo moje, nisam slušao tvoje reči. E da sam te poslušao, nije kraja naše sreći. Sad kad više nisam snao, I love you.
Vasiliju. Thank you.
sa tako. Oh, yeah.
posvezena pesma od kluba Duška za klubove, za Draganu i za naše komšu Karanovića Jelena, tako? Bože. Uranjaka. Yeah.
za sinosta Daniela ostrica duška, specijalno zašto majko nisi večna. Ajmo, Vlado. Bez bolesti i bez patnje.
Niđo!